ne znam šta je to netačno i ne znam šta je to ovde izrečeno da biste vi svaki put na svaki Čovićev pamflet, žalbu, tužbu reagovali sastancima u RRA. Moj prijatelj Miša Rajković i vi svi ostali. I ona pijana Gordana Suša. Ona klošarka. Koliko dobijate klošari za to? Pa znam kako ste obstruisali ovu televiziju po nalogu vrha vlasti kada nam niste dali nacionalnu frekvenciju. I znam kako ste reagovali malo Morgan kad nas je SBB izbacio. Samo zato što nismo hteli da preuzmemo američku televiziju N1. Pa umjesto zahvalnosti dobili smo da nas i vi napadate. I vi, i Srpska napredna stranka, i premijer Vučić, i vi iz RRA i tako dalje. Sram vas bilo sve koje sam vas nabrojao. Ovo je tek početak šta ću sve izneti. Možda je došlo to vreme. Znam ja dobro kome je Leto zvao i ubeđivao da je Čović neprijatelj koji hoće da izvrši puč i da uzme klub. Znam ja dobro kome je zvao dok sam uživao na moru. Kome je pozivao telefonom i kom je govorio o tome da ni za živu glavu ne smije da se dopusti Nebojši Čoviću da preuzme klub. Sad odjednom on ispao politkomesar napredne stranke. Vidi majku mu. Dolazi kod vas u RRA. Vi, zato što je Vučićev, morate da reagujete, pišete pamflete o ovoj televiziji. Maltretirate direktora ove televizije Vladu Mitića. Pa šta mislite, kome je Leto zvao? Idioti jedni. Pa šta mislite, kome je zvao Letos? Oko toga. Vi mislite, meni treba ova emisija. Pa sljedeće što radim, formiram stranku i idem, kako se zove, direktno na sve vas. A onda će biti stvarna borba protiv kriminala i korupcije. Ne dao vam Bog da ja formiram stranku sa grupom mojih ljudi i da se upustim u politički život Srbije.